Iako statistika kaže da svega 2% saobraćaja u Beogradu čine motociklisti, njihovo prisustvo na ulicama nimalo nije zanemarljivo. Oni koji su svesni da u saobraćaju svakodnevno vreba opasnost, na ulicu ne izlaze bez kacike i druge zaštitne opreme i kažu da su ravnopravni sa ostalim vozačima. Ili bi tako trebalo da bude? Pa ne izlazim bez kacige, mislim da niko ne bi trebalo da ide bez kacige, ni u prodavnicu, a kamoli na neki veći put, jer... Doduše, kod nas u Srbiji još saobraćaj, još nismo toliko naviknuti na motore, da se voze motori, pa onda ljudi nemaju toliko svest o tome da gledaju na motoriste. Mi smo skoro imali baš neki mali udes, stvari nije udes, ali zato što jako, mislim, slabo ljudi gledaju novi nas i onda samo tako, mislim, voze izleću i onda je jako bitno imati zaštitu. Poruka koja se motociklistima stalno upućuje glasi ne bez odgovarajuće kacike. Homologovana kacika koja odgovara samo vama sprečit će posledice eventualne nezgode. Samo prošle godine u 1200 nezgoda poginuo je 91, a povređeno 2000 motociklista. Vama zaštitna kaciga u skoro 80% slučajeva spašava glavu. Skoro smo završili analize oko upotrebe zaštitne kacige i Svetska zdravstvena organizacija čak dala i višu ocenu Srbiji što se tiče upotrebe zaštitne kacige. Većina vozača koristi, što je vrlo dobro. E sada, postavlja se veliko pitanje kakvu zaštitnu kacigu koriste. Gotovo 2/3 motociklista koji stradaju u saobraćajnim nezgodama su mladi ljudi do 30 godina. Kacigu mora da nosi ne samo vozač, nego i suvozač na motociklu. Koliko je uopšte motocikl predviđen za vožnju i vozača i suvozača? Automoto Savez 6. put pokrenuo je akciju Kaciga glavu čuva u kojoj će motociklisti i članovi Saveza dobiti 500 profesionalnih kaciga. Uz poruku bezbedno u saobraćaju stiže i podsjećanje da kaciga nije modni detalj.